Ideja je proizašla iz emocije koju sam video juče na društvenim mrežama. Kod ljudi koji su, mnogo ljudi jednostavno bilo rezignirano dešavanjima juče i kada su pročitali vesti šta se dešavalo sa aerodromom i da su, to se juče zapravo, to su juče otišlo u javnost. Dakle, mediji su preneli da će aerodrom bude prebačen na vlasništvo Republike i video sam da su ljudi jako nezadovoljni i da mnogo ima onih koji kažu da li će neko nešto da uradi i da li će nešto ovde da li će neko da se pokrene i tako dalje. I onda kada sam oko 90 uveče video da neće niko, kliknuo sam na pravi događaj na Facebooku i pozvao sam ljude da pozovu svoje prijatelje, da podele i tako je to krenulo juče. Najavio si sutra okupljenje, pa potencijalno i svakog dana da. Dalje. Šta očekuješ? Što se toga tiče, idealno bi bilo da samo sledeći put odemo ispred Skupštine grada, da to bude sledeće okupljenje, kada bude bila sednica i da jednostavno tamo nas vide odbornici i da vide kakav je naš stav i da izvršimo tada pritisak. Međutim, oni igraju svoju političku igru i po svemu sudeći, čim su rešili da to odlože i takve smo informacije dobili, da to neće uskoro ipak da bude iako bi trebalo. Tako da, sutra ćemo da imamo još jedan skup ovde od 17 časova, sve isto kao sada, a za nadalje ćemo vidjeti šta ćemo da radimo, sve zavisi od te sednice, znamo šta nameravaju, znamo da hoće to da razvodne, nećemo da im dozvolimo. Eto, to je to.